Ispred toga se nalazi centar za ljubomoru. Nije slučajno ispred, jer tu je oko, tu ide kroz centar za ljubomoru, kroz veze za monogamno obavezivanje. Vrlo konektovano. Zato što idealan muškarac za svaku ženu je onaj muškarac koji kad uđe u kupatilo njeno i izađe iz kupatila, izgleda kao da nije ni bio u tom. Kakvi su vaši utisci? Kako vam se dopala ovako? Pa sjajno, kao i uvek. Mićko je genije. Lepo ga je vidjeti posle puno godina. Posljednji put sam ga gledao u Sarajevu, u Domu mladih u Skenderiji sa čitavom ekipom Indeksovog pozorišta i meni je ovo jako prijelo. Puna sala i to mi je mnogo drago. I balkon i dole u parteru i svaka čast. Trebalo bi ga dovoditi češće. Ljudi nisu očekivali da će ovako da bude, ali svaka mu je čast. Oduševio nas, smejali smo se, nismo stali, pogotovo ja. Divna, ja čoveka znam iz ovog radio pozorišta, Indeksovog radio pozorišta, stvarno je vrlo simpatična. Mnogo, vrlo originalno, vrlo uspešno, vrlo prijatno, svi su zadovoljni, što je vrlo važno. Verbalna komunikacija je jedna od situacija, to je ono kad suprugu pitate, vidite li da je nešto čudno, jel? Kad pitate, je li dušuje sve u redu? A ona kaže, to znači da ništa nije u redu. Kažu, poštovani gledalci, za dobro zdravlje neophodan je smeh. Sa nama je doktor Mićko Ljubičić koji je došao ovdje da popravi naše zdravlje. Kakvi su utisci? Vi ste putovali dosta, bili ste u Kanadi, sad je Amerika. Kako vas primaju? Pa kako da kažem, prijem je divan. Publika nije naravno uvek isto brojna, ovako Chicago je tu uvek prednjačio, Toronto je dobar. Ovo ostalo, Boston, Kitchener su uvek malo manje ljudi, ima naših tamo. Ali ono što je isto, to su reakcije. Reakcije su nepodeljeno iste, pozitivne. Ja dobijam, pitaju me da li sam umoran posle ovolike predstave monodrama, ipak sam sam 90 minuta na sceni, ja kažem ne, zato što tu energiju koju im dajem, dobijam nazad od njih i to je neprocenjiva energija. Kaže, da li se iznenadite ako traže bis? Kaže još. Pa uvek kad su one stvari u pitanju, ljudi traže još, znači ako su ljudi žene. Ali ovde konkretno još može da bude samo tad kada se ponovo vidimo. Ako bude onih koji ovo nisu videli, a vi im budete rekli da dođu, onda ćemo se videti ponovo. Inače, moje iskustvo iz Srbije je da se ova predstava gleda nekoliko puta. Ja je radim i dalje svakog meseca u Akademiji 28 i primećujem iste ljude. Od 400 ljudi koliko tamo dođe na predstavu, ja primećujem neke iste face i to je lepo videti, znači da utvrđuju gradivo. Ovako, tematika je malo drugačija, pošto navikli su, obično imitirate nekog i tako dalje, ali ovo je nešto zanimljivo. Malo su bili iznenađeni, nisu očekivali tako nešto, ali dosta dobro su prihvatili. Pa ovo je nešto što postoji već 8 godina, nije to nikakva novost. Ova predstava je nastala posle jednog niza godina kad nisam radio ništa ni u Indeksovom pozorištu, bilo šta slično satirično. Umeđu vremenu sam radio samo Pozovijem ili će on tebe, telefonom. Radio sam lekoviti show koji ima onako našu neku mentalitetsku dimenziju, a one stvari su u stvari nastale kao potreba da vidim kako funkcioniše kad radim čistu komediju koja je pritom malo iškakljiva, naravno, iako nijednog trenutka nema ničeg vulgarnog u tome, ali baš oslobođenu politike i oslobođenu imitacija. I kao što vidite, dobro to prolazi. Koji su vam planovi u bliskoj budućnosti i kad možemo očekujemo da vas ponovo vidimo? Planovi u bliskoj budućnosti se vratim preko sutra, posle sutrašnjeg Njujorka za Beograd i da krenem 4. sezonu Pljiža od 4. oktobra. To spremamo Žanetić, Petrović i ja. I tako do nove godine nema putovanja nigde jer to nas obuzme tokom cele sezone. A ko zna, možda kad nastane pauza neka, možda se, ukoliko bude interesovanja, ponovi rado pred ovakvu publiku i u ovaj ambijent uvek ću se vratiti. I na kraju jedan pozdrav gledalcima Srpske televizije. Poštovani gledalci Srpske televizije, uvek mi je drago jer poznato je koliko sam ja ljubitelj televizije.